Dobar dan, u stvari vašim gledalcima, to je dobro veče, ovde iz Vašingtona. Ja sam Danijela Sremac. Ja sam Obrat Kesić. I malo ćemo da prodiskutujemo situaciju i uzbuđenje u vezi pobede predsjednika Obame ovde u Vašingtonu, zašto je pobedio, kakvi su faktori koji su doveli do toga, zašto su republikanci izgubili, šta treba da urade u budućnosti da promene situaciju i neke implikacije za spoljnu politiku. Po mom mišljenju, glavni razlog zašto je predsjednik Obama pobedio za mali margin, kako bi rekao, 1-2%, je zato što nije, mislim, teško je prvo da predsjednika koji je već na vlasti, da ga skinu sa vlasti, zato što nije se desilo nešto, neka ogromna kriza, neki ogromni razlog zbog koga bi trebalo da ga promene, a u isto vreme smatram da uglavnom medije u Americi podržavaju često demokratske kandidate i tu je malo imao prednost predsjednik Obama, koja je doprinula da on svoju poruku efektivnije prenese svojim koalicijama, svojim podržavaocima i dovoljno je to bilo da zadrži tu vlast. Pa mislim da ne bi se složio u potpunosti, naravno, sa tom analizom. Mislim, ključna stvar ipak je bila da je predsjednik Obama uspeo da proda, da koristimo taj termin, da proda onu glavnu poruku svoju, a to jeste da on je dovoljno kompetentan i mimo tih problema. Mislim da su republikanci, tu ne bi se složio s tobom, da republikanci su imali priliku. Imali su neku važnu stvar, to je da je ekonomija loša. Samo nisu mogli da iskoriste to maksimalno kao što su očekivali, zato što je ta poruka od strane predsjednika Obame, pogotovo koja se plasirala preko medijama, kroz reklama. Ja se ne slažem to da tu postoji toliko velika nekako prodemokratsko mentalitet u medijama ili stavove u medijama, ali reklame su bile ključne. Ali sve novine javno podržavali su Obamu, sve televizije osim Fox News, CNN, naravno, to je uvek bilo demokratski, svaki analitičar na demokratskoj stranci i upravo da bi poruku preneo nekome, kao dobar prodavac, treba ti reklama i treba ti promocija. To je jedan argument koji mislim da traje duže vreme u američkoj politici i mogu da razumem frustraciju republikanaca kad je u pitanju tih podrške koje su dolazili od raznih novina. Ali sa druge strane, isto tako, republikanci će morati da prihvate da ipak njihova poruka nije uspela prvo i prvenstveno zato što nisu je dobro plasirali i drugo, na kraju krajeva, njihov kandidat nije bio, ono što je ključno, nije bio u poziciji da pokaže da je deo jednog političkog sveta koji razume obične građane i probleme običnih građana. Da, definitivno republikanci moraju malo da promene strategiju, znači malo više da privuku žene glasaoce i ja bih rekla možda sledeći put da izaberu malo drugog kandidata, recimo ovaj mladi Kubanac iz Floride, kao primer koji bi mogao da povuče tu etničku grupu. Moraju apsolutno strategiju dobru da malo promene. Najvažnija poruka za republikance iz ovih izbora jeste broj 1 da demokrati ostaju i dalje u boljoj poziciji, ako ništa drugo, zbog demografske slike Amerike. Tako da mi možemo da kažemo da ovo je možda zadnji put da ćemo vidjeti ovu strategiju i zadnja prilika za tu strategiju od strane republikanaca. Oni moraju i da prihvate da Amerika sve više i više predstavlja jednu drugačiju sliku, multietničku sliku, gde će za buduće izbore ključni glasači baš da budu iz deo latinos zajednice, Hispanic. I posebno što su oni veoma i aktivni i organizovani i financijski su spremni stvarno da podrže njihove perspektive u američkoj vladi. I drugo, republikanci su uvijek imali prednost što se tiče sredstva. Ovog puta smo videli da ipak na kraju da demokrati i Obama su uspeli da privuku iste
količinu sredstva i da potroše malo više čak više, na baš ono kad su reklamu. pratili ko ima više dolara u njihovoj kampanji, uvek su demokrati vodili. Tako da za republikance je mnogo veliki izazov. U vezi pitanja, da kažemo, Evrope, Balkana, mislim, Evropljani na neki način što su očekivali od Obame neke stvari nisu toliko zadovoljni. Da li će biti neke promene, verovatno ne. Amerika na neki način se malo okreće više prema Aziji, prema Kini, što nije baš pozitivno što se tiče Evropljana, ali na Balkanu i na tim prostorima uglavnom produžuje se jedna politika. Međutim, kad su tu novi ljudi u Vašingtonu, apsolutno je prilika da se opet priđe i diskutuje. I lepo bi bilo da Amerika dozvoli da se neke stvari reši lokalno između tih naroda koje su na Balkanu. Nažalost, za Republiku Srpsku, za Srbiju i za Srbije generalno, ostaje politika uslovljavanja, koja je ključni faktor odnosa između Amerike sa Srbima, samo što bi ja rekao da je situacija za Republiku Srpsku mnogo povoljnija nego što je za Srbiju. Jer Republika Srpska je izašla iz tog zatvorenog kruga politike uslovljavanja, dok Srbija i dalje se nalazi u tom zatvorenom krugu i to stvara jednu atmosferu koja garantuje da zbog inercije i zbog toga što ne vidimo neke velike promjene u spoljnoj politici, da će i dalje da budu veliki izazovi i veliki pritisci u tim odnosima između. Da, ali nadam se, mislim, svaka nova administracija dovodi promjene. Uvek postoji prilike da se novi ljudi, da se priča sa njima, da se utiče na njih, da bude jedna prisutnost u Vašingtonu. I ja mislim kako se pokazalo i po lokalnim pitanjima da su te manjine i te grupe koje su male, ali snažne i uticajne u Vašingtonu, da su imali efekat, da su uspeli u Americi da povuku sve te konce u Vašingtonu. A Vašington je dosta komplikovan. Mislim, lako bi bilo kod jednog čoveka da odeš i da promeniš američku politiku, a to nije situacija. Nego mora da se sa raznim ljudima priča svakodnevno, dugo i da se polako oblikuje američka politika. I to se dokazalo na lokalnim nivoima, a što se tiče spoljne politike takođe. Znači, uvek je prilika da se, ako neko ima strategiju neku, ima neki plan i želju da nešto kaže ovdje u Vašingtonu, da može da utiče. Ključ je da bude da li će postojiti raspoloženje i dobra volja od strane republikanaca i demokrata da izbegnu ovu mnogo veću krizu, jer tu postoji rok do kraja godine, imaće jedno malo više od 2 sedmice u Kongresu da se dogovore oko novog sporazuma gde bi se sprečilo naglo podizanje poreza. Ako se ne dogovore, automatski porez za sve nas koji živimo ovde skače, a to po svim procenama ekonomista bi značilo da bi se usporilo obnova ekonomije i poprave ekonomije. Nadamo se da neće da nas skoči porez. Možemo se nadati, ali pitanje je kako je raspoloženje u Kongresu. Plašim se da i taman i da se dogovore, da će ipak država da uđe u jednu duboku krizu, a kad je u ekonomskoj krizi i u političkoj krizi, teško očekivati da će imati previše vremena da se bavi sa spoljnom politikom. Jedino bih dodao šta je jasno ovdje u smislu spoljne politike. Ovo je nevezano za Balkan, ali mislim da je to bilo bitno za sve gledalce u Republici Srpskoj, da možemo očekivati da ti odnosi sa Rusijom budu stabilni i da u stvari se možda idu u malo boljem pravcu. Zato što Obama i sam rekao za vreme kampanje, nije očekivao da će to da izađe u javnost. On je tražio da Rusi budu strpljivi sa njegovom retorikom, da je on morao to da zaoštri, ali da je on ipak uveren da moraju se vratiti osnovnoj politici restartovanja odnosa. I mislim da je to jedna dobra vest, jer to predstavlja malo stabilnost, nema tog rivalstva do te mere da bi Balkan mogao da postane predmet njihovih Znači, najveći izazov sigurno sada za Vašington će biti Srednji istok, Iran i ta pitanja. Iran je vrlo važno pitanje i to moramo da vidimo. Obama je obećavao da će biti mnogo umireniji nego što je Romney obećavao za vreme kampanje. Sad ćemo to da vidimo. To je sve za sada iz Vašingtona. Ja sam Danijela Sremac. Ja sam Obrat Kesić.
i mi vas pozdravljamo. Do sljedećeg puta.